Nakon što su se pojavile informacije da brak Dalili i Dejana Dragovića nije zakonski okončan, te da će zbog toga nagrade stečene u petoj sezoni reality show programa Zadruga morati da dele na ravne časti, oglasio se i sam pobednik ovog TV formata. Ja sam joj ostavio sve u Bosni onog dana kada sam potpisao papire za razvod braka. Ne znam da li smo zvanično razvedeni, proverit ću sa advokatom za par dana dokle je to u procesu. Neću ništa deliti sa njom, ali ću deliti sa porodicom. Upravo sam u pregovorima sa bratom Davidom oko zajedničkog biznisa, o tome da li će to nešto biti u Beogradu ili Novom Sadu ili slično, otkrio je Dejan Dragojević.